Decenije u kojima se nije ulagalo u Vojsku Srbije, u kome se nije ulagalo u njeno naoružanje, njenu opremu, njena vozila, su zauvek za nama. Od 2012. godine, kada je predsednik Vučić postao ministar odbrane, u Vojsci Srbije se brine i u nju se ulaže. Ali nije lako nadoknaditi taj ogromni vremenski jaz. Oko nas svet se naoružavao, razvijao, opremao, a mi smo stajali sa strane i puštali da naša armija umre. Upravo zbog toga svi ovi ljudi iz TOC-a, iz VTI-a, iz čitave vojske, iz odbrambene industrije Srbije ulažu ogromne napore da se naša modernizacija ubrza. Mi polazimo od naše politike po kojoj samo ono što sami proizvedemo suštinski pripada nama. Zato je veoma važno da vidite da je ovde i Pasars i Zastavino novo vozilo, sve ono što mi sami proizvodimo i što smo u stanju i sutra da eksploatišemo, servisiramo, modernizujemo. Ja očekujem da ćemo do kraja godine neka od ovih sredstava već videti u naoružanju Vojske Srbije i da ćemo biti u stanju da opremimo naše jedinice. Opremljena i jaka Vojska Srbije, Vojska Srbije koju sami naoružavamo i sami opremamo, je garancija da ćemo zaista biti slobodni i da ćemo kao i do sada sami donositi svoje odluke.